tvoj specijalitet. Izvoli. Uuu, pa lepo ti izgleda. Nadam se samo da nisi planirala da me otruješ. A nemoj da me zezaš, znaš koliko sam se potrudila? Ajde, reci iskreno, kako je? Meni top. Šta sam ti rekla? Šta je to? Ma neka dlaka, ali čoveče, kolka je, brate? Izvini, jesi ti gadljiva? Ne, mislim, što bi bila gadljiva na dlake? E, dobro je, zato što možda smo neke njene dlake već i pojele. Čije smo dlake možda pojele? Ma, pričam ti za psa. Znači, ona se u ovom periodu toliko linja, znači, dlake lete po kući, lete da ih ni ne vidiš. I tako ti se nekad nađu u hrani, čaju, kafi, vodi, mislim, zavisi sad što piješ. Jel si okej da ti donesem čašu vode? Može voda, ne može voda. Nemoj molim te, nemoj mi ništa donositi. Stvarno mi ništa ne treba, evo, bolje mi. Okej. E, ali da li je ovo tvoje ili moje? Šta misliš? Hoćeš je skloniti više